Evo, ispred kliničkog centra, ljudi čekaju na preglede, na previjanja, i niko ne sme da uđe, a niko nije dobio objašnjenje već sat vremena zašto. Čekamo za kolica, evo, sat vreme čekamo za kolica, ne možemo da dobijemo kolica. Žena u kolima ima velike bolove. Koliko već stojite ovdje? Pa sat vremena sigurno stojimo. A niko vam nije rekao zašto? Niko ništa nam nije rekao. Trebaju nam kolica invalidska, žena ima bolove, evo je tamo u pola se savija od bolova, a mi nemamo kolica, ne možemo da dobijemo kolica, kamo li da uđemo unutra. Evo je žena s kolica, pa ne može da uđe. A to? Isti djel.